Zdravo svima. Znači, mislila sam da izađem napolje, ali nema šanse. Ponovo pada kiša i mi je hladno. Ovdje pored reke je baš hladno. Želim da se zahvalim svima koji su mi pisali proteklih dana. Drago mi je da vam se dopadaju videi koje ja postavljam. Posebno mi je drago kad vam se dopadaju vlogovi za putovanje i kad tu pronađete nešto što vama znači. Kad pronađete nešto motivaciono u mom govoru, kad vas to pokrene, meni je drago da budete bolji i da vam prija da tako nešto čujete. Samo što ja više volim da pričam o tome šta meni prija, a ne šta mi ne prija ili šta mi smeta. Kad ja mislim da treba nešto da popravim kod sebe, kad mislim da to ne valja, nije baš nešto dobro, da sam unela neke nove navike, gledam to iz nekog verskog ugla, da li mogu tu negdje da pronađem, da rešim to. Pronađem nešto pa mi treba malo više opširnije, onda vidim šta naučna istraživanja govore o tome i onda vidim da je to isto zapravo ovo što sam našla nas, ajde u islamskoj religiji to se nađe po hadisima ili u Koranu se pronađe nešto i vidim da je to isto. Pogledam neke primjere ako na njih to utječe, kad vidim da ima sjajne rezultate i onda više me otera napred da ja to primjenim kod sebe. Da god sam menjala kod sebe, sve to nalazi korene iz vere i iz nauke koja dokazuje da tako treba da funkcionišemo. Ok, negde grešimo. I dobro je kad shvatimo da smo pogrešili pa onda postoji šansa i da se ispravimo. Naprimjer, ono što na zapadu već uveliko prisutno, to je da su međuljudski odnosi hladni. Sad to, nažalost, dolazi kod nas. Bliska porodica udaljava jedno od drugog. Naprimjer, brat, sestra, govorim o rođenom bratu i sestri. Da bi stvorili to kvalitetno okruženje i zdravo okruženje, vi morate da odaberete kim ćete da se družite. To je potpuno opravdano i to je nešto najlepše što možete da uradite i nešto što nećete da se setite na samom početku, nego neki ljudi se nikad ni ne sete. Ja mislim da se setila na vreme. Šta je poenta? Poenta je to druženje sa porodicom i sa bliskim prijateljima. Ne znam da li postoje dalji prijatelji. Postoje prijatelji i postoje poznanici. Mi smo društvena bića. I tako smo stvoreni da se zapravo družimo jedni sa drugima i da nam, ma što god imali, što god radili, uvijek će nam biti potrebna nečija pomoć, asistencija u nečemu. Pa čak i za razgovor, nije to sad da vam potrebna pomoć, nego čisto onako radi druženja. U tom predavanju koje sam ja slušala, bilo je reči o ljudima u Americi, kako su se oni osamili, da su možda najusamljeniji narod, iz razloga što se niko sa nikim ne druži, niko nikog ne poznaje. Pokušavaju da reše taj problem tako što su skontali gde su se pronašli, da kažemo, pronađe se grupa ljudi koji, svi ti ljudi međusobno stvorili jednu zajednicu. To je neko savremeno pleme. Da bi jedni drugima pružali podršku, da bi se družili. Sada da mi ne dođemo baš do tog savremenog plemena, kad vidim da već i ovdje kod nas tako nešto počinje u tom pravcu da ide, možda će i otići, ali dobro je ko se sjeti na vreme pa pokuša da reši taj problem. Koristi od druženja sa svojom familijom i sa svojim prijateljima su jako velike. Ja znam da sad neki reći da nemaju baš neke dobre odnose sa možda jednim delom svoje porodice ili nekima iz svoje porodice ili da nemaju baš tako puno prijatelja. Vidite, što se tiče prijatelja, vama i ne treba puno prijatelja. Zato što ako imate svoj posao, ako imate svoje obaveze, vi ne možete da održavate kvalitetno prijateljstvo sa više od 3 prijatelja. Zato što za jedno kvalitetno prijateljstvo potrebno je često da se viđate sa svojim prijateljima u sve svoje obaveze, to nije baš tako moguće. I sad kad treba do jednog, do drugog, do trećeg i svi tako uzajamno, onda to bude puno. Eto, ako neko ima jednog i taj jedan mu je dovoljan, bolje jedan dobar nego 50 koji u suštini nigdje ih nema kad vam nešto treba. Što se tiče rodbine, postoje neke stvari koje mogu da se izglede, postoje neke stvari koje nažalost ne mogu da se izglede ne samo sa rodbinom, sa bilo kim. Da bi nešto funkcionisalo, moraju sve strane koje učestvuju u tome da daju svoj doprinos. Ja sam za druženje i za sve to, ali ne po svaku cenu. Pogotovo ne po cenu mira, zdravlja. Zato uvek potenciram kad kažem zdravi međuljudski odnosi. Pošto smo mi dužni da zaštitimo sebe od bilo čega i od bilo koga, onda znači ne postavlja se pitanje ako vam nešto smeta ili neko smeta da ćete ga nekad morati da stavite po strani.
E sad, ako nije baš dotle došlo, ako može to da se sredi, onda je jako lepo da se slobodno vreme provodi sa svojom familijom i sa svojim prijateljima. Pošto ja sam 12 godina živjela u Subotici i malo su drugačiji od ljudi sa juga. Nije postojala ta lojalnost među prijateljima. Sad vam je to prijatelj i kad vas pozove, velika vjerovatnoća da će odazovete. To baš nije bio slučaj i danas vidimo ovi mlađi koji su onako ispaljuju jedni druge, a to će da im se obije od glavu, tako će da vam se obije ovo što sad radite, da nemate pojma. Kad smo otišli gore i mi odaberemo da odemo na Palić, u jednoj ulici gdje su svi većina živjeli bogataši, i ne znaš niko je pored tebe, a kamoli preko puta tebe. I tu smo bili 8 godina i tu sam shvatila da stvarno nije dobro da budeš sam. Zato, ja imam 8 godina iskustva da budeš malo usamljeniji. A da, ja sam i tada znala sa svojih 15 godina da mi falilo društvo. Da, to isto ne valja kad živite na nekom mjestu gdje je jako mirno. Palić je bio stvarno jako miran. To je lepo da odete, da odmorite malo možda za vikend ili šta ja znam. Da živite na takvom mjestu, to apsolutno nikome ne preporučujem. Koliko god godina da imate i da ste penzioneri i da ste jako mladi i da ste, ne znam, jedino ako ste nadrndani od grada hoćete da živite na selu, ali to je drugo, onda bavite se poljoprivredom i ne znam čime još. I onda već drugačije provodite vreme. Moraš da imaš taj neki društveni život da bi živeo normalno i zdravo. I svako ko želi da izađe iz ovoga, da nema društveni život, a očekuje da se osjeća dobro, zaboravite. Nema toga. To jedno vuče drugo. U mojim vlogovima baš ljudi mogu da vide kako ja potenciram to druženje. Vidi se kako volim da provodim vremena sa svojom porodicom i sa bližom i sa daljom, prijateljima kako volim da provodim vreme, sa nekim fizičkim aktivnostima i u prirodi. Ta priroda je nešto posebno što nam daje onako, jednostavno nas obnavlja. Vidite, mi koji živimo na Balkanu, dobar deo nas je nekako odvojen od svojih porodica i jedan deo porodice ili dobar deo porodice nam živi tamo na zapadu. Kad neko živi u odvojenim gradovima ili u našem slučaju u odvojenoj državi i ako misli kao pa vidjet ćemo se jednom godišnje, to je dosta i za to vreme dok su na odmoru, dok smo mi na odmoru, ne znam koliko vremena jedni s drugima provode. Ali nemoj da mislite da ćete se vi viđati narednih 20-30 godina. Viđat ćete se možda ako Bog da, ali nećete se viđati kao što bi se viđali i tu da ste u istom gradu. Vidjet ćete se jednom godišnje, možda 2 i 3 puta ako žive negdje u Evropi. Možda nećete ni jednom godišnje. Na primjer, moja sestra, koliko ima 22 godine kako udata. Nismo se mi sa njom viđali svake godine. Nismo se viđali ni svake druge godine. Nek smo se 7 puta vidjeli. Za 20 godina, znate vi šta je to? Sa rođenom sestrom. To je jako malo. A kad sam sa svojom familijom, kada sve među nama funkcioniše kako valja, ja se jako dobro osjećam. I svi se isto tako dobro osjećaju kad su sa svojom porodicom i kad sve među njima štima kako valja. Kad sam ja otišla u Švajcarskoj, ja sam, pošto ljudi koji prate moje vlogove znaju da ja ne volim baš puno shopping, kupovinu. Pa makar i da me pošalju da kupim, ne znam, opremu, full, sve najnoviju koju bih htjela da imam, ja bih rekla, evo pare, možeš ti da uzmeš umesto mene. Sad ne znam, vrlo je moguće da ću se sad prereći i da ću posle ovoga da krenem žešće u shopping, pošto mi se to dešava, da se ureknem. Što sa mojom sestrom išla sam u shopping, a bilo da su namirnice, a ne znam šta, garderoba, samo da bi više vremena provodila sa njom. Kad se meni nije išlo, kao, ajde pa, tu si još 2 nedelje, ajde idem. Ja sam znala da njoj značim i da mu ona meni znači. I to je jedna duhovna hrana, to je moja sestra. Ja sam u fazonu bila ona ili bili, ja imam hvala Bogu, 2 sestre, 1 brata. Ja sam u fazonu kao, ti si moja sestra, ti si moj brat. I ne možeš da me ne voliš, ti mora da me voliš, mislim, tu nema da se postavi pitanje, uopšte ja sam ti na prvom mjestu, pa svi ovo resto, da, nisam na prvom, ali imaju decu, ali tu sam odmah u rangu sa njihovom decom. I ne sme da bude drugačije.
Oni su meni na prvom mjestu, ja treba njima da budem na prvom mjestu i ja, gotovo, amin, nema više, ne želim diskusije po tom pitanju. Molim vas, ako gledate ovo, da znate da me stavite na prvo mjesto. Evo da me gurkate tamo malo. Plus, ja sam najmlađa sestra. Lepo je držati te kontakte, da budu zdravi, da budu jaki, ali dobro je isto nekog prijatelja koji je iskren prijatelj, koji baš onako vam dokazuje svoje prijateljstvo kroz druženje, svoju lojalnost, jedno drugom dokazujete. Može da se uzdigne do tog stepena da vam bude kao i neki rod, najbliži rod. I to stvarno kažem i stojim iza toga. I danas, znači, postoje dobre prijateljstva. Ali i danas, kao i uvek su bili u manjini. Ovo je tema koja može 3 dana da se priča i opet da se ne nazire kraj. Poenta svega toga je da vi želite, da mi želimo da živimo kvalitetno i zdravo i da budemo srećni, zar ne? Sve to leži u dobrim odnosima, u dobrom druženju, u zdravom okruženju, u zdravom prijateljskom porodičnom okruženju. Tako da, eto, vi imate sve sad ovdje na jednom mjestu, ja što sam godinama tražila. Nisam mogla da uklopim celu priču. Sad imam i moju religijsku stranu i moju naučnu stranu, sve se uklopilo i milion dokaza. Volite se ljudi, družite se, tražite to neko zdravo okruženje. Nisam za druženje po svaku cenu, ni sa kim. Sam jako za kvalitetno i zdravo druženje. Ja ne gledam puno domaćih vlogera, postoji jedan vloger, ali on prvenstveno profesionalni fotograf, Dušan Petrović. On je inače iz Kragujevca, ali živi u Beogradu zbog posla, a njegovi su u Kragujevcu. Svaki slobodan moment ili dan odlazi kolima u Kragujevac iz Beograda da se vidi sa svojom porodicom i sa svojim prijateljima. Je jako zauzet, ima jako puno posla, ali ne mrzi ga ne zato što je mlad, nego zato što osjeća da mu je to potrebno i da puni energiju. E sad, zašto bi jedan mlad, hvala Bogu, setio se na vreme, odlazio često u svoj rodni grad? Nadam se da sada razumete poentu. Tako da, eto, toliko od mene. Svako dobro. Vidimo se u nekom narednom videu. Ajde, zdravo.